Dragi gledalci, vi pratite Rano jutro. Vreme je da vam predstavim našeg sledećeg gosta i da najavimo jedan lep događaj 7. marta. Eto, ako želite da obradujete svoje dame, bliži se praznik, vi pre praznika, neka bude praznik dva dana, pre praznika ih odvedete na jedan divan događaj, to je stand-up komedija, a ovoga jutra je sa nama stand-up komičar Srđan Slijepčević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Jovana, i pre svega hvala ti na pozivu u ove jutarnje sate. Hvala ti što si se odazvao ovako rano i našao kod nas u studiju. Ipak, mnogi muškarci se sada pitaju kako da usrećim ovo moje voljeno biće pored mene. Znaš da su žene malo komplikovane i najbolje je da im preporučimo da praznik traje dva dana. Lepo 7. marta kod tebe na stand-up komediju, 8. neka oni sami režiraju kako i šta i da žene budu srećne i nasmejane. Kuda i gde 7. marta? Sad ću da ti kažem. To je inače i super predlog koji si dala iz razloga što stand-up je nekako usko povezan i sa tim dolaskom parova na stand-up. Jer uglavnom dosta tema proizilazi iz tih muško-ženskih odnosa, pa prepoznaju se, pa to onda kreće on između sebe uvek neku priču i tako da dotaknemo svakog. Tako da mislim da je idealna stvar da je to 7. marta, Cetinska 15, pivara, večer stand-up komedije, pa ko je voljen i stvarno je to ko nije znao šta i kako. Evo, dobrog predloga. To je to, da, od 20 sati, 20 i 30 će početi program. Pa i lepo možda mogu da prosto upotpune taj program do same ponoći i onda u ponoć kažu srećan ti 8. Pa ostanemo svi posle zajedno do ponoći, pa nije, pa to je kako. Da dočekamo 8. marta. Odradimo stand-up večer i onda svi zajedno negde, nije problem. Inače, ukoliko se tvoji nastupi menjaju iz nastupa u nastup, da li je to negde, da kažemo, osluškuješ publiku? I da li, koliko uopšte ima improvizacije u samim nastupima ili je to zaista fiksirano? Pa pazi, ni jedan nastup nije isti. Pa, to sam ih htjela da čujem. Nema šanse da se urade dva ista nastupa. To sam ih htjela da čujem. Prvo, zbog samog nastupača, zbog same publike, uvek je drugačija publika. Ambijenta. Tako je, tako je. Sam taj prostor i sve, koliko tebe ponese energija njih, koliko njih ponese tvoja energija. Ali uglavnom je to negde sve, da kažem, donekle pripremljeno. Tako je, da. Čak i neke improvizacije već nastupači imaju otprilike u glavi. Aha, su već negde pripremljene. Sama svoja improvizacija je možda maksimum 5% nastupa. Pa dobro, dovoljno. Ali dobro, nekad iz te improvizacije se desi nešto dobro, da, što mi koristimo posle u nekim narednim nastupima. Tako je, fiksira. Tako da, da, ali super je to najbolje kad su ljudi tako slobodni, kad hoće i oni da učestvuju, kad nije samo neto došli tebe da gledaju, tačka. Ne, kad si oni slobode, kad hoće da učestvuje, imaju nešto i oni da kažu. I onda to su prekrene interakcija sa njima i tu uvek bude dobro. Spomenuo si na samom početku muško-ženske odnose. Da li tvoju stand-up komediju zaista čine takve teme ili je, da kažemo, sama baza ipak u nekom drugom polju? Pa možda, eto, možda mogu da kažem da toga ima najviše. Toga ima najviše. Da, toga ima najviše, ali uglavnom, eto, mi svi komičari koji radimo nekako, to je onaka izvorna tema i neiscrpna tema. Jeste, kako ne. Neiscrpna tema i... Uvek aktuelna. Da, i super je što publika uvek može se prepozna u tome. Svi su prošli kroz te neke situacije, kroz ta neka dešavanja, i dobra i loša. Samo što to prenesemo iz nekog svog ugla, opet, kako smo mi to videli, doživjeli, pa se nekom desilo baš isto, nekom će se desiti sutra, pa će reći, e, pa to je ono što on i pričao. Jeste, i tako da. Da, super je to. Ali pričam između ostalog, pričam, ajde, ok, muško-ženski odnosi. Pričam neke stvari koje mene muče, koje sam možda vidio u filmu pa mi se nije svidilo, pa je to kroz svoju neku priču, kroz svoju neku viziju prenosim ljudima. Naslovi su sjajna stvar, šta se sve dešava u novinama, po internetu, pa od toga se napravi opet neka priča. Znači, to su u stvari jedan zbir aktuelnosti. Tako je, da, ima aktuelnosti i uglavnom su to, da kažem, i opet neke priče života, kućni ljubimci, isto neiscrpna tema. Tako da stvarno ima za svakog ponešto. Pa u stvari ja pretpostavljam da stand-up komičar u svakoj temi može da pronađe inspiraciju. A jeste, bukvalno iz ovoga sad što mi radimo može da dođe do toga da se nešto od toga nađe u nastupu. Evo, ne znam da li si primetio, ali naš dragi kamerman Vlajko, on je sve bliže i bliže tebi. Da, da, vidim da mi prilazi periferni vidom. Da, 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 da. Vi ga možda, dragi gledalci, sada ne vidite. Verujem da ga ne vidite. Ali on je tu. Ali on je ovako otvorio oči i gleda u Srđana. Šta će on sada kaže tu o muškarcima i ženama? Da, to će sve da čuje, eto i on 7. marta. Tako je, Vlajko, 7. marta lepo u pivaru, Cetinjska ulica i da čuješ sve. Vas dvoje se samo tamo na ulazu javite, kažete mi smo kod Srđana, ja vam rezervišem dva mesta i to je to. I to je to, rešeno. Dragi gledalci, sve ste zapamtili. Srđane, koliko traje sam nastup?
Pa, zavisi, ali uglavnom mi to sami nekako kad posložimo, to je otprilike dva bloka po 45 minuta. Kad se radi tako u klubovima, nekim kafićima, napravi se jedna pauza od jednog desetak minuta, 15, eto, čisto malo i ljudi da onako poruče piće, odru toaleta. Shvate šta su da, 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 lagano, čisto, onako, bez ikakvih, bez ikakve žurbe. Ali kad je već neko pozorište, kulturni centar, tu se ne radi pauza. To je cuga ide nekih sati 15. Dobro, to je prosto zbog te kulture na koju smo prosto naviknuti. Ovdje ljudi poruče piće i sve, onako malo drugačije je to. Opuštenije. Da li ja iskreno više volim tu atmosferu? Više tu. Da, da, onako nekako bliže su i oni meni nekako i ja njima. Onako mi nekako previše mi je sterilno malo onako kad je pozorište i to. Da, svakako intimnije. A dobro, to sam opet ja, mislim. Dobro, da, prosto znam da nisi hteo da kažeš da imaš nešto protiv. Naravno, naravno. Rada u pozorištu, samo je prosto ovaj tip umetnosti bolje plasirati u nekoj intimnijoj atmosferi. Meni, što ne kažem i za druge kolege, možda oni ipak... A da li misliš da je negde sama čar stand-up komedije upravo u tome? Što ljudi mogu da se osjećaju, tako reći, kao kod kuće sa prijateljima gde cirkaju možda neko piće ili šta god i prosto dele sa tim nekim kojim to sve plasira, sve te najdublje i tajne i muke i zaključke. E, baš to je meni inače i cilj. Ja na svakom nastupu iznova pokušavam ljudima da objasnim da smo isto. Oni u publici i ja na bini... Nema razlike. Nema rampe. Tako je. Samo eto, ja sam u tom trenutku ta osoba koja drži mikrofon, priča svoju neku priču na kojoj je radio godinama i trudi se iz te priče da napravi da se oni osjećaju lepo, ugodno, da ih nasmeje, da provedu lepo veče. Ali nema razlike među nas. U svakom trenutku oni mogu, ako smatraju da je potrebno, ako imaju nešto da kažu, nebitno, nije problem. Kažete, pa ćemo i o tome da prodiskutujemo. Tako, ustani i kaži. Samo reč kaži. Nema uopšte problema. Tako da i ja volim tu atmosferu. Meni to... Gde negde, da kažemo, znam da nije lepo da se sada opredeljuješ, ali gde si naišao na najbolje reakcije? Teritorijalno. Teritorijalno? Da. Pa, dobro... Jer obično i glumci znaju da kažu, e, u Beogradu je publika ipak malo ovakva, izvan granica Srbije je ovakva. Da li ti negde tu osjećaš tu razliku ili zaista misliš da neke aktuelnosti prolaze dobro svuda? Pa, nekad može da bude, evo, na primjer, da napravimo samo neku sitnu komparaciju, na primjer, nastupi u Srbiji i u Hrvatskoj. Dobro. Može dođe samo do nekog trenutka, ako je baš to ta slučajno neka reč, koja je stvarno je možda njima... Nepoznatica, da? Da, eto, tu malo kao da te ne shvate. Kao barijera, da, da, da. Ali sve to, isto ko što oni razumeju nas, razumeju i mi njih, nije to. Ili je dobar nastup, ili nije dobar nastup. Ili je dobar nastup, počeli, nema tu neke velike razlike. Ali kažem, što se tiče same Srbije, sad izvini, moram da ti ukradem samo pola minuta. Ukradi, ovo je sve tvoje vreme. Da se ušlihtam svima kojima treba da se ušlihtam. Ukradi, šlihtaj se, radi što hoć. Ali Zrenjanin, ja smatram je to jedna od najboljih publika koja postoji. Ja mogu da potvrdim. Ne, stvarno, tamo organizujem, evo, stand-up već neke 3-4 godine u Vinil kafeu, svakog drugog četvrtka i uvijek je sjajno i publika neverovatna. Ali evo sad, 8. marta, posle ove nastupa u pivari, nastupam u jednom divnom mestu, Bačka Palanka. To mi je kao druga kuća, Irish Pub Old Cellar, tamo je to baš za 8. mart nastup. A što se tiče Beograda, pa evo ja sam do sada u Beogradu imao, pa ne bude, 30-ak nastupa. I nije to ništa pretrano drugačije od Zrenjanina, Novog Sada, na primjer, koji mi je isto sjajan. Nije sve, kažem, kako ti legneš ljudima, kako legnu oni tebi, može to sve neko izađe na dobro. Nađe se neka sredina da... Budemo svi zadovoljni, tako da je to... Pa to je svako. Sad ću ja tebi da ukradem. Ajde, izvoli. Pola minuta. Izvoli slobodno. Jeste, Zrenjanin je stvarno nestvaran. Da, kažem. I veliki pozdrav za sve u Zrenjaninu. Mi smo baš premijeru naše komedije, ja i kolege Marko Dolaš i Katarina Korša, komedije Balkanski seksi grad, koju zaista igramo mnogo. Imali smo premijeru u Zrenjaninu. U pozorištu i zaista publika je bila fantastična. Meni je svaki kolega, ja dovodim komičara iz Hrvatske, iz Bosne, iz Srbije. Da, to su ljudi prosto otvorenog srca. I da, i svi su uvek kao Zrenjanin publika, to je. Srđane, bez sumnje svakako pišeš sam svoje tekstove. Da, to je negde i uslov. Tako je. A da li negde postoje momenti kada zatražiš ipak pomoć? Pa... Ne mislim u samom pisanju, više mislim u ideji. Jasno, u početku je to bio onako... Dok ti pronalaziš šta je to što je ono smešno, te kad si počeo, pa je tebi nešto najbolja fora ikad, izađeš tajac.
I tako te neke stvari. Da, mislim, pronalazio si, jer nije svakome sve smešno i svi imamo malo drugačiji smisao za humor. Tako je, naravno. Ali sad već, eto tako, dođe do trenutka, ti napiš nešto novo, pa tu sad već nas ima jedno desetak, 15 koji sarađujemo. Razmenjujete mišljenja. Pa onda i nazoveš ga, slušaj, ovo sam smislio, šta misliš, o tebi ovo smešno, meni ovo kao super. Kao, pa možda nije, možda bi malo trebao da iskoriguješ. To nije da tebi neko drugi radi foru, samo malo. Sa dve strane, onako, viđenje, i to je super stvar, inače. I tako uspeš malo da iskoriguješ to, ili ipak se zadržiš se na toj tvojoj prvoj verziji, ispane to možda bolja verzija, ali je okej, neka čuti malo i drugo mišljenje. Bez obzira koliko si nastupa pregazio, kolika ti kilometraža, opet, nikad to ne može da bude, sad sam 100% siguran, to je to. Jasno. Uvek postoji ono malo da mora negdje se. Srđane, šta je tvoja preporuka mladima koja zaista privlači stand-up komedija? Šta je tvoj savjet i šta je negde tvoj najveći motiv da se upuste u jednu takvu priču? Kao komičari za nastupanje. Komičari, naravno. Pa prvo, predrasude. Predrasude ima previše, jer svi smatraju... Znači, odbacimo predrasude. Tako je, svi smatraju da je, ako to nije engleski stand-up i američki stand-up, da to ne valja. Ne, to nije tako što se dokazuje, jer sve više i više nastupa ima i u Srbiji, i sve više ima naših komičara, i koji su nastupi, koji su posećeni, gde su uvijek traženo karta više fazon, tako da nema tih predrasuda, treba dati šansu. I ako ti se svidi, svidi. Ako ne, opet, i to je okej. Ne može svakome sve da se svidi. Ali pretpostavljam, kao i u svakom poslu, važno je ne odustajati. To je. Ljudi koji pokušaju, dešavalo se x puta, ljudi napišu tih nekih 5 minuta početnih, mi to znamo kao open mic-eri, i izađu i sad oni su mislili da je to najjači tekst ikada. I onda se desilo malo da ipak to i nije prošlo. Kao ja ne mogu, ovo gotovo, spakujem se, idem kući, neću više ni da gledam, ni da... Ne, to mora da prođe. Mora da izgoriš nekoliko puta na toj bini. To je sjajan savjet. Ne, ali stvarno, moraš da izgoriš, jer opet si ti taj koji je na toj bini, opet si ti taj koji je skupio hrabrost da izađe. To je ogromna stvar. Pa sigurno. Ogromna stvar je izaći pred 100 ljudi i treba da kažeš nešto. Nema to, nije to ono kao što mi kažemo muzičari, pa su oni krivi za svog instrumenta. Nema, ti si odizašli to što pričaš. Tako samo je. Treba stati iza svog, da, stati iza svog teksta, to je nešto što si ti stvorio, pa neki najgore. Tako je, naravno. I izneti ga na najbolji neki mogući način, samo raditi na sebi, iznova, pisati konstantno. I to je to. I tražiti negde sebe u tome. Tako je, tako je. Srđane, da ponovimo. 7. mart, Beograd, Cetinska. 8. mart, Bačka Palanka. 8. mart, Bačka Palanka, Irish Pub Old Cellar. 14. mart, prvi put nastupam, idem u Staru Pazovu. Bile su moje kolege, kažu da je predobro, tako da je to jedva čekam. Stara Pazova, Bruka kafe. Onda 16. marta, Vrbas, Mansarda kafe. Tamo, eto, isto idem prvi put. Trebao sam 15. da budem u Sremskoj Mitrovici, ali tu smo nešto ispomerali, tako da će nastupiti moj kolega Filip Ugrenović, kafeterija u Sremskoj Mitrovici. 19. sam Novi Sad Barik, Novosađani, da, tamo je uvek predobro Barik. I najavio bih, evo čisto sad iskoristim priliku, 24. marta Oblak u pantalonama u Beogradu. Ovo je bitna informacija. Obeležava se 20 godina od bombardovanja i bit će humanitarni stand-up za jednu porodicu, na kojoj će nastupiti, već pomenuti, Filip Ugrenović. Nastupit će prvi srpski komičar Srđan Jovanović i nastupit ću ja. I imat ćemo jednog gosta iznenađenja. Biće sjajan gost, samo sad ne mogu da kažem. Onda baš neće biti nikakvo iznenađenje. Da, mi inače ne volimo ekskluzive, tako da nemojte. Ne, pazi, objavit ćemo negde par dana. Šalim se, neće biti gost iznenađenja ako nam kažete. Tako je, ali bit će to negde par dana, će negde da se pojavi to ime čisto da ljudima, ali verujte mi da će stvarno biti gost iznenađenja. Tako da, eto, koje je mogućnosti, to je nedelja, ako se ne varam. Humanitarno stand-up veče, pa to je isto super stvar. Doći, podržati i pomoći nekome. I to je negde, kada je Mart u pitanju, pokriveni smo. Pa, za sad, ako još nešto ne iskoči... Pa, ti si čoveče rasprodat. Ne, Mart je stvarno sjajan. Evo, april je već krenuo nešto da se tu datumi neki bukiraju, tako da... Dobro, ali april svakako da ne bismo opterećivali gledalce. Ne, nikako, to je to. Mislim da je svakako dobro da napravimo jedan javni dogovor, da ti dođeš lepo kad prođu sve ove martovske večeri i da kraje marta mi lepo najavimo zajedno april. Da, može. Ako mi tebi ne oduzimamo mnogo vremena. Ne, pa ja volim ako da ustajem zorom. Ja nemam šta ujutro da radim. Ja sam gledao da ne legnem, da bi došao ovdje, da ne prespavam slučajno. Znam, izvini, ali važno je. Važno je da znaju kuda 7. marta, 8. i naravno svih ostalih datuma. Ništa, ja kažem, držim, pazite, tebe držim za reč da dolazite ti kolega 7. marta u pivaru Cetinska, pa ćemo ostalo da vidimo. Da, Vlajko mora da razume konačno te muško-ženske. Ja mu sugerišem svakoga jutra, ali ne vredi. Čovjek ne zna. Dobro, potrudit ćemo se, potrudit ćemo se.
tebe zadužujem za to. Naravno, naravno. Naravno, šalu na stranu. Želimo ti mnogo lepih predstavljanja svoje publici, da ne kažem igranja, mi to glumci kažemo igranja, ali svakako mnogo lepih večeri kao što smo i najavili i naravno sve dame da budu srećne i nasmejane za veliki njihov praznik. I hvala ti stvarno što si bio naš gost. Hvala tebi na ovom pozivu, bilo mi je drago. Dođi kraj marta, sve smo se dogovoriti. To je to. Sad ne možemo da lažemo. Naravno, ne, ne, rekao sam dolazim, nema šta, nema šta da govorim. Ja sam rekao zovem. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Dragi gledalci, sve ste čuli. 7. mart, pa vežite za 8. Usrećite svoju voljenu damu ili svakako damu koja je svakako značajna u vašem životu. Razumemo se mi sve, to je najvažnije. A onda sve ove ostale datume možete provesti ugodno u Bačkoj Palanci, u Novom Sadu, Vrbasu. Eto, napomenuli smo, svakako znam da niste zaboravili. Stand-up komedija, možda ovako na prvo slušanje ili prvi pogled, ne deluje možda kao nešto ozbiljno i važno, ali nije tako. Morate to doživeti, idite, pokupite nova iskustva, proširite svoje vidike, a pre svega nabacite sebi osmeh na lice. To nema cenu, svakako. Ostanite uz nas.